Prva velika kompanija u Nišu u kojoj je organizovana vakcinacija je Leoni, a za imunizaciju se prijavilo 150 radnika. Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski kaže da je veliki broj domaćih i stranih firmi iskazao interesovanje za vakcinaciju. Nastavit ćemo i narednih dana sa masovnom imunizacijom i posebno se kao gradonačelnica radujem što se približavamo toj cifri od 150.000 datih doza u Nišu. Ako i onog trenutka kad vakcine ponestanu i istovremeno se javljamo državi, država šalje vakcine, što je jako dobra priča, i ono što je takođe bitno to je da se poslednjih dana zaista veliki broj Nišlija javlja da se prijavljuju za vakcine, da vakcine sada mogu da prime i oni koji nisu prijavljeni preko elektronske aplikacije, i ono što je najvažnije to je da gotovo sve organizacije, dakle ustanove, škole, univerzitet, romske mahale, seoska područja, da naše ekipe svakodnevno, ekipe Doma zdravlja obilaze i kažem da se ljudi zaista odazivaju u ovom našem pozivu. Kompanija Leoni u Srbiji zapošljava 12.600 radnika, ističu da im je važna bezbednost i zdravlje svih zaposlenih. Svaka kompanija da bi zadržala svoje zaposlene mora i da brine o njima, naravno, jer bez tih zaposlenih neće biti ni same kompanije. Naravno, to je jedan od razloga zašto se organizuje sve ovo i zašto radimo intenzivno na dobrobiti naših zaposlenih. Zaposleni kažu da je ovo dobar način da se što više ljudi vakciniše. Zato što i moji otec i majka su se vakcinisali, pa to ću ja da ih zaštitim. Lepo se osjećam, nema ništa tu nešto da... Generalno, prvenstvo zbog svog zdravlja i zdravlja mojih bližnjih, tako da mislim da je vreme da se stavi kraj na ovu pandemiju i to je to. Prijavila sam se, bilo je ovde pitanja, hoću i toliko, kratko. Reci mi, kako se sad osjećate? Normalno. Šta kažu drugi radnici, hoće li se vakcinisati? Po mom mišljenju, slabo su zainteresovani. U suštini plašim se zato što spadam u kritičnu grupu i već sam išao nekoliko puta da se testiram. Sve sam bio negativan i zadovoljan sam kako organizacija teče. Evo, recite mi, šta kažu vaše kolege, hoće li se vakcinisati? Pa to je anketa sprovedena, dobili su svi pa su se izjasnili ko hoće, ko neće, to je na njima. Iz Niškog doma zdravlja dodaju da je važno da se vakcinacija sprovodi i na ovaj način, kako bi se što više ljudi zaštitilo od virusa. Ja sam izuzetno zadovoljan. Zadovoljan sam jer nisam očekivao da će se prijaviti preko 150 radnika, Leonija. To je izuzetno korektna firma koja brine o svojim radnicima i jedna je od prvih koja je prihvatila saradnju sa gradonačelnicom, odnosno sa Domom zdravlja, da ovako dođe do jednog kolektivnog vakcinisanja. Ovo je još jedan pokazatelj dobre saradnje između grada i kompanija. Ovo je možda i pravi trenutak istaći da grad brine o kompanijama koje posluju u gradu, o sugrađanima koji rade u tim kompanijama, a sa druge strane kompanije vraćaju to kroz visok stepen društvene odgovornosti. Spomenuću vanredno stanje gde su upravo kompanije na naš poziv donirale značajna sredstva i pomoć u robi, gde smo za Institut za javno zdravlje i Veterinarski institut kupili dva značajna aparata. Do sada je u Nišu prvu dozu primilo 73.000 ljudi, dok je obe doze primilo 53.000.